Šta vam kaže carinik? Jel imate nešto da prijavite? Da li je iko ikada u istoriji čovečanstva rekao imam matori, ajde posluži se. Imam kalašnjikov, imam neku rakiju i imam neki beli prah, ne znam šta je, iz Tirane je. Niko nikada to nije rekao, ali oni to imaju običaj da pitaju, jel? Imate nešto da prijavite? Nemam. Ok, doviđenja, doviđenja. Zamisli da mu kaže, imate nešto da prijavite? Imam. Šta sad u pičku materinu? Alo, šefe, ova ima nešto da prijavi. Ko je to? Filip Ugrenović, komičar iz Beograda. Pusti budalu, zajebava. Tako da, ako nekome treba belo večeras... to je to. Nemoj da se smeješ ti, dečko, kada sam rekao belo, nisam mislio na ono belo. Sve u redu. Ima bre tih glupih pitanja, jebote. Ste provalili to? Tipa u školi, kada dođe profesor i kaže, danas ispitujem, da vidimo ko nije učio. Znaš kao, neko će da se javi i da kaže, ja nisam učio, ako biste mogli da mi date keca. Evo, pošto to se nikad nije desilo, jevo. Ja kad nisam učio, ja sam ćutao normalno.